uzimanje obroka i kada treba na vreme. To je i ono što može biti zaostajanje hrane u želucu. Prema tome, ili obilne količine hrane ili manje količine hrane, čak i nepravilna ishrana, veoma utiče na to. Kod vas u horoskopu se ne vidi ništa da možete imati problem jedne takve vrste. Čak šta više, u vašem horoskopu se ne pokazuje ništa što bi pokazivalo kancer, tumor ili nešto tako loše. Morate jedino pripaziti na zube i na grlo i na vid. To je jedino što mogu da vam kažem. Jel nosite li naočare? Halo? Evo gledoc. Zaista ovo jutro počinje nekako smiješno, no svakako i to je život. U ove, da kažem, jutarnje sate ljudi su po neki put iskloni tako i provokacijama, no ništa nije čudo kada Mesec i Venera budu na jednoj istoj tački, i to znači i provokacije, tako da nas ništa i ne sme iznenaditi. Imamo nekog dalje na uključenju? Halo, dobro jutro. Halo. Halo, izvolite. Dobro jutro, ovdje je Mile iz Čečine. Dobro. Interesuje me, imam probleme sa stomakom. Stomačne probleme. Dobro, koliko sati? U 13:50. Znate šta je, gospodin? Čuo sam da je malo pre ovaj gospodin koji je zvao, isto ima probleme sa svojim zdravljem. Pa sam mislio, ako možete mi pomognete, pošto ni jedan doktor nije mogao da mi pomogne. U suštini, da budem iskren, ja imam probleme sa gasovima. I to već... Pa gospodine, kada imate takve probleme, to je zaista ono što može biti nepravilna ishrana, znači neuzimanje obroka na vreme. Eto, to je to ono što... Moj komšija Žika mi kaže da je to možda neka crna magija. Pa sam mislio da... Mislim da bi trebali da poslušate komšija Žiku i da vas komšija Žika odvede negdje kod nekog. Mislim, vi zaista niste ni za astrologa, niste ni za lekara. Ako mi verujete, moja žena je otišla od mene samo zbog toga. Pa verujem vam. Verujem vam. Mislim, ja jedem i dan i noć. Pa to ne valja. Čekaj, čuzam te. Pa reći ti, gospodin. Pa ako vas je komšija Žika postave, to mislim da biste trebali da ga poslušate. Evo, savjet prijatelja vam je izuzetan. Tako da trebate... Evo ga on do mene, hoći njega da čujete. Mislim, isto je... Ne znam šta da vam kažem. Dobro. Recite mi šta, ja sam mislio kod lekara. Zaista postoje ljudi koji interesuje nešto pa će i pozvati, a vi se sada konsultite sa komšijom. Mislio sam i u Dom zdravlja u Doljevac i ovamo, oni mislim, reći mi da tu nema spas. Evo i sad dok pričam s vama, ja imam strašne grče. Verujem vam u sve to što pričate, ali ipak sa komšija Žikom to trebate da vidite. Evo Žika, evo Žika, ovo će Žika da možete. Može Žika tu da vam pomogne da iskorate. Alo, gospođo, Žika ovdje. Žiko, pomozite komšiji da iskore svoje gasove, eto tako. Evo što samo nešto da vam kaže komšija Žika. Vi ste u skrivenoj kameri Bela Vi televizije za novogodišnji program. Komšin Žiki da istera gasove, a ja ovako vas od srca...